Dame i gospodo, dobro večer i dobrodošli u novo premijerno izdanje vaše omiljene emisije, dakle emisije Ispuni mi želju. Ekskluzivno svakog ponedeljka u 21 sat družimo se u okviru programa naše televizije i tu su tri reprizna termina. Utorkom od 14 časova, četvrtkom takođe od 14 časova i nedeljom od 13 časova. Za sam početak našeg večerašnjeg druženja uveo nas je orkestar Ambasador. Dobro večer, momci, dobrodošli, može i aplauz, može. Drago mi je da ste tako dobro raspoloženi, a verujem i vi, poštovana publika koju nas pratite širom sveta. Velika gledanost ove emisije, meni je neizmerno drago. Evo, četvrta sezona, družimo se sa vama i definitivno i u narednom periodu ćemo se družiti sa vama i u vaše domove donositi pregršt dobre i kvalitetne muzike. Ono što je bitno, ne smemo nikog da zaboravimo, jeste naša zvanična Facebook stranica, dakle stranica koja nosi naziv Ispuni mi želju, jedan like, i tamo ćete dobiti sve potrebne informacije vezano upravo za ovu emisiju, a naravno možete i da se družite sa nama putem iste. Pošaljite neki komentar, pozdrav i naravno muzičku želju. Veliko hvala i ljudima koji brinu o mom izgledu, dakle butik A&A koji se nalazi u tržnom centru Piramida, zatim frizerski salon Ambo Ars, tu je i frizerski studio Jovana i kozmetički salon Ema. Za dobro raspoloženje mi, a za veliku gledanost vi. Neizmerno mi je drago što imam ovako tri fenomenalna gosta večeras. Večeras pevamo sjajne pesme. Pesme koje se tako često i ne pevaju, ne samo u televizijskim emisijama, nego neke su možda pomalo i zaboravljene. Mi smo tu da osvežimo vaše pamćenje, a za one koji su malo mlađi, da ih naučimo nekim lepim stvarima i lepim pesmama. Putovat ćemo kroz jednu pravu muzičku priču. Kao što rekao, tri fenomenalna gosta i ja jedva čekam da ih predstavim. Prvi u nizu, Danka Stojiljković. Molim vas da je nju jedan gromoglasan aplauz. Neizmerno mi je drago što ste večeras moj gost. Dobrodošli. Bolje vas našla. Veliki prijatelj naše televizije, nekako ste uvek tu za nas, kao i mi za vas. Hvala vam što ste po prvi put u mojoj emisiji i potpuno sam siguran da neće biti poslednji. Zadovoljstvo je moje i ja zahvaljujem vama što ste me pozvali. Rekoh ja u generalnoj najavi, hajde da podsjetimo neke ljude za neke pesme koje su pomalo možda i zaboravljene, a i da naučimo mlađu generaciju šta je to zapravo prava muzika. Pa u današnje vreme kada nam je sve ono što nam zapad plasira, a mi onako obe ručke prihvatamo, a to su zapravo oni odbacili što njima ne valja, pa mi, kažem, obe ručke prihvatamo. Mislim da je pravi trenutak i ranije, i evo večeras, da podsjetimo ljude ko smo, šta smo, odakle potičemo i zapravo na neki način da sačuvamo koliko god možemo i na ovaj način, uz pomoć vašu i uz pomoć nas pevača i muzičara, da sačuvamo našu baštinu. Da. Jer ako zaista izgubimo sebe, izgubit ćemo naš identitet, nestaćemo kao narod. Ljubite pesmu svoju kao dušu svoju, ne dozvolite da vam pred kućom zaigra tuđe kolo i zasvira tuđa pesma. Bravo. To je to. Bravo. Draga Danka, evo dugi niz godina zaista i za vas više nego uspešne muzičke karijere. Koliko je zapravo u današnje vreme teško čuvati to što ne smemo da izgubimo u moru svega onog što se plasira i te, da nazovem tako, komercijale. Zato se i nasmejah kada ste pomenuli uspešna karijera. Uspešna karijera na neki način jeste zato što sam uspela da sačuvam sebe i da sačuvam upravo ono što sam, kako sam i počela svoju karijeru, ostala sam dosledna, bez obzira na sve uticaje razno razne sa strane. I mislim da je ostati svoj i raditi pre svega ono što voliš i srcem, da se to prepozna i da naš narod ume da prepozna pravu pesmu i ono što pevač pruža dok peva. Hvala vama, još jednom rekoh što ste večera sa nama i verujem da ste potpuno zadovoljni ekipom koja će večeras biti ovde. Prvo, drago mi je što je orkestar Ambasador sa nama večeras. To su moji Pančevci, eto, lokal patriotizam. Bravo. Drago mi. Izvolite, smestite se. Može aplauz za Danku, naravno. Mikrofon može kod mene, slobodno. Hvala lepo. Čovek čija pesma koju je otpevao, a svi je često pevamo i volimo i dalje, kao da je juče snimljena. Neću puno da pričam o njemu, jer njegova muzika i njegov vokal govori više od 1000 reči. Molim vas aplauz za gospodina Nešu Lutovca. Dobro večer, poštovanje. Evo, mikrofon za vas. Dobro večer, drago mi je što sam i ja po prvi put
u tvojoj emisiji i što si rekao prije za Danku, neće biti valjda i poslednji. Nikako poslednji. Neizmerno mi je drago što ovakva tri vokala večeras su u ovoj emisiji u našem studiju i što ćemo našoj publici širom sveta pružiti jedno, kao što rekao malo čas, pravo muzičko putovanje. Pogotovo za one koji nisu bili i nisu imali tu sreću da budu na vašim nastupima i na vašim koncertima. Kao i Danka, i vi ste neko koji itekako voli našu televiziju. Vašu televiziju, odnosno našu, izuzetno poštujem i vidim i čujem, znači družim se sa običnim ljudima, da je izuzetno gledana i pogotovo ova emisija. Hvala vam se. I svaka vam čast na tome, jer ipak ljudi sviraju, mi pjevamo i to je to. Nema playbacka, nema... Nema laži, nema prevare. Nema laži, nema prevare. Ovo što budu ljudi večeras čuli, to je to. Tako je. I ja sam iz iste priče, znači... oslanjanje na našu tradiciju. Ja sam rođen u Crnoj Gori, pa eto, možda genetski, ono, više taj prostor pokrivam i šta znam, i kad sam snimao trajne snimke, uglavnom su sa tog područja, neću ja snimati Vojvodinu. Jasno. Ima ko će to da radi. Tako je. Ali u principu se svi oslanjamo, odnosno nas troje, koji smo večeras ovdje, na tradiciju i na pravu pjesmu. Pa Amerikanci najviše cijene country. Šta je country muzika nego narodna muzika je njihova. Tako je. To su najplećeniji pjevači, a mi ispado smo možda malo grbavi sa predznakom narodni, ali nema veze. Bitno je da se mi večeras družimo i da pružimo našoj publici dobru pesmu i dobro raspoloženje. To će biti sigurno. Hvala vam, izvolite, smestite se. Može i mikrofon, bravo. Još jedna dama, još jedan sjajan pevač, jedna prelepa dama koja pršti od pozitivne energije. Kad god je vidim, njen osmeh zaista onako zasija i pleni sve oko nje. A... potrudit ću se nekako kroz ovu emisiju možda upravo i nju da predstavim na muzički način kakvi možda niste imali prilike ni da vidite. Ali zašto to kažem, pričat ćemo u nastavku emisije. Veliki aplauz za Jasnu Đokić, molim vas. Draga Jasna, dobroveče. Dobro mi došli. Bolje te našla. Hvala ti na ovako predivnoj najavi. Zaista si zaslužno voditelj naše televizije. Hvala vam puno. Hvala ti. Zaista mi je drago što sam večeras gost sa ovakvim dojenima narodne muzike. I evo, potrudit ću se da dam svoj doprinos, ne samo za kulturnu baštinu, nego za jedan evergreen, pošto si rekao da će ljudi čuti nešto drugačije od mene, a to će upravo biti ono što ću ja prezentovati večeras ovde. I neće ljudi samo gledati, nego slušati, jer muzika se sluša, je li tako? Pogotovo što pevamo sve uživo, pa sam eto imala želju, kada si me pozvao za ovu emisiju, da se predstavim u onom fahu koji vi zapravo i jeste. Koji ja zapravo i jesam, tako je. Dakle, o čemu pričamo? Pričamo o tome da vi zapravo ste pre svega pevač zabavne muzike. Tako je. Ali, naravno, širok spektar pesama koje plasirate i vašoj publici. Tu su i starogradske i izvorne. Ali ćemo se nekako bazirati da upravo zato što jako malo ovakvih emisija postoji gde možete na najbolji mogući način da se predstavite. Jako sam bila impresionirana kada sam čula da će orkestar iza mene moći da me otprati par nekih zabavnih kompozicija, zato što zaista kad god su ove pesme uživo, ja nemam priliku da otpevam to, uglavnom pevam na nastupima, pa eto, bit će mi večeras zaista zadovoljstvo. I meni također. Da se zajedno predstavimo sa tim nekim malo drugačijim repertoarom. Bravo. A za sam početak čućemo jednu od vaših pesama. Pesma nosi naziv? Aj što je otišao, otišao je. Ako ode, da li treba da se vrati ili ne? Pa sada, pošto ja kažem ne vraćam se u prošlost jer nema ništa novo da mi kaže, mislim da ne. Onda slušamo i uživamo vaše kompozicije. Hvala najljepše. Uzmi tugo, slobodno veče, da bez tebe bar jedno proteče. Nekoj drugoj
Fino smestili, verujem i vi, poštovana publiko. Dakle, još jednom da vas podsjetim, svakog ponedjeljka od 21 sat mi se družimo sa vama kroz program naše televizije i emisije Ispuni mi želju. I večeras ispunjamo vaše muzičke želje i, kao što smo rekli, pevamo divne pesme. A mi smo ovdje zapravo stvarno zbog dobre pesme, pa ćemo odmah da pređemo sa reči na dela, a to je ono zbog čega smo i ovdje, ta živa svirka, ona sa puno emocija i sa dušom. Pa Danka, da li se vi slažete da vi otvorite tu muzičku priču? Evo, ovo je mikrofon za pevanje. A ovo je za priču. Biće mi zadovoljstvo, s obzirom da je u pitanju pesma Svilen konac, onako ćirilično da započne. Bravo, slažem se. Jedan aplauz za našu Danku i naravno orkestar Ambasador. Izvolite. Iz vezena
Zaista smo uživali i potpuno sam siguran i naša publika koja nas prati večeras, a i u repriznim terminima. Jedna, kako smo rekli, ćirilična prava. Jedna ćirilična, malo me dekoncentrisala kamera koja mi se stalno približavala, ali dobro, navići ću se. Verujem da vam je lepo ovde kod nas. Jeste. Znači, pravimo jednu pravu, pitku, lepu emisiju. Spontanu. Spontanu, tako je. Kada su te spontane priče u pitanju, evo, ne samo kroz emisiju, nego generalno kroz život, iskrene, spontane, nekako uvek bude na kraju i najlepše. Slažete se? Pa potpuno. Ono što je spontano, nenamešteno, od srca još kad je, i sa puno ljubavi, to mora da bude dobro. Tako je, slažem se. Nešo, da li se vi slažete da sada zapevate ne samo nama ovde u studiju naše televizije, nego našoj publici, te čuvene Mostove na Morači? Pa, bez toga nikako. Ajde, red bi bio, pošto je Danka otvorila, ja u sredini, pa će jasna. Može. Naravno, ja ću početi sa ličnom kartom, evo. Iako je to možda mnogima dosadilo. Meni nikada ne može da bude tako. Dobro, jer ajde sve, Mostovi, ajde. Hoćemo. Hoćemo, sa velikim zadovoljstvom. Sa velikim zadovoljstvom. Odmah sada. Dakle, Nešo Lutovac i orkestar Ambasador, Mostovi na Morači. Moj se korak samo čuje, kao da nam noćas kasno stari Zlatar bur me kuje. Ej, Mostovi na Morači, vi spajate rastavljene, recite mi da li će sudba sastaviti nju i mene. Ej, Mostovi na Morači, vi spajate rastavljene, recite mi da li će sudba Ej, Mostovi na Morači,
Recite mi da li će sudba sastaviti nju i mene. Bravo za čuvene mostove na Morači. Bravo, Nešo, bravo, ambasador. Izvolite. Mi nastavljamo dalje druženje sa vama, poštovani prijatelji. Pregrš dobre i kvalitetne muzike biće i u narednim minutima kroz emisiju Ispuni mi želju. Evo, čuli smo dve sjajne, prave narodne pesme. Jasno. Sada ja imam jedan predlog, apropo da se vežemo i na onu priču kada sam vas najavio. Šta bi ti? Ja bih nešto pravo zabavnjačko, na primjer, od Kaliope nešto. Ju, gde nađe to, čoveč? Pa ja odmah najteže. Ja odmah najteže. Dobro, dobro. Ali znam koga da pitam da otpeva. Dobro, dobro, može. A što ne bi moglo? Bravo. Uživamo i dalje u dobroj i kvalitetnoj muzici, a sada Jasna Đokić uživo za sve vas. Zaključaj vrata, senkaci tu. Ne idi noćas, jer nisam. Baš pri snu, malo je vješta, ipak ostani, doće mi. Ni bog, ni vino, ne mogu baš sve, uvijek će biti onako kako je, neko će suze, nekom biseri, doće mi. Interpretaciju naše drage Jasne, pa mi ovdje svi uživamo, definitivno, definitivno. Šta reći, ne zaplakati. Nećemo da plačemo, ali ćemo da se smijemo, da budemo raspoloženi i da uživamo u ovako fantastičnim interpretacijama mojih dragih gostiju večeras. Pišite nam na stranici Ispuni mi želju, dakle očekujemo vaše komentare, muzičke želje. Tu smo i zbog vas, pre svega zbog vas i vašeg dobrog raspoloženja. Ono što sam htio da popričam malo sa vama, dragi prijatelji, jeste nešto što je vrlo aktualno. To su audicije za te mlade pevače. Ima ih zaista dosta mnogo talentovanih. Ali da ne mislite možda da ih ima sad možda i previše. Evo od Jasne možemo da krenemo. Previše tih audicija, previše nešto to napravljen šou zapravo od traženja talenata. Ja, možda će zvučati malo prepotentno, ali ja zaista ne gledam televiziju.
zaista ne gledam televiziju. Osim naše, da, tako je. Ovaj, zaista ne gledam televiziju, ali mi se desilo par puta da pogledam i najviše su mi se dopale Male zvezdice. A, da. Iskreno. To mi je bilo onako najslađe. Znači, deca koje su strašno talentovana i čovjek prosto ne može da ostane indiferentan prema njima zato što su oni toliko mali, slatki, toliko su to predivni glasići, toliko se pokazuje koliko naša zemlja uopšte poseduje jedan preveliki talenat. Tako je. Što se tiče muzike, plesa, bilo čega, glume. Znači, mi smo jedan izuzetno talentovan narod i drago mi je da to prezentujemo i da to može da se čuje. Jer, ono što kažu, muzika se sluša, je li tako? Ali ti njih ipak moraš i da gledaš. Oni su tako cakani i zaista na neki način prenose nam tu svoju pesmu i tu svoju energiju. Eto, oni mi se dopadaju. Inače, Zvezde Granda i Pinkove zvezde zaista ne gledam. Dobro. Iskreno, najiskrenije. Lagala bi sad da me pitaš ko učestvuje, glupo je, jer ne znam. Eto. Slažem se, dobro. Nešo? Može, Danka, izvolite. Sad slušamo jasno i na trenutak smo se Neša i ja pogledali, pošto imamo zaista identično mišljenje. Mnogo oko toga bi se moglo mnogo pričati. Da li ima talenata? Činjenično stanje jeste da je Srbija prepuna talentovane dece i talentovanih mladih ljudi i talentovanih starijih ljudi koji nisu mogli da se dokažu, pokažu i tako dalje. Međutim, što se tiče ove dece koja su eksponirana javno, a već to traje nekoliko sezona, ja lično, moje lično mišljenje, znači ograđujem se, smatram da treba da postoji uvek audicija za mladu decu, ali ne jedan put nedeljno i da to pređe u neki show. Mislim da emisije koje se snimaju i emituju u vremenu kada deca ta mala treba da spavaju, a ne da emisija počinje u 10 sati, to nije dobro. Znači, to više se ne vodi računa o toj deci, pa čak i onoj deci koja se takmiče tamo, već o nekim drugim stvarima koje su važne za kuću, odnosno televiziju. Ali da mi ne pričamo mnogo o tome, treba postojati mogućnost da se talenti pokažu i dokažu, ali ne da se na njih zaborave i da se kroz njih gleda kako će se zaraditi novac i roditelji da ne budu preambiciozni, da svoje ambicije koje nisu ostvarili u životu kroz decu da plasiraju. To je po meni jedna greška, a mislim da sve to ide na to. Da to sve govori da se upravo o tome vodi ka tome. Da. Vodi ka tome i o tome se razmišlja i u tom pravcu se radi, nažalost. Da. Ali hvala Bogu, ima i onih ljudi i onih audicija koje i te kako vode računa, to je Radio Beograd, koje mora da kažem da, koji čuva i tradiciju i kvalitet i naravno ne onu tradiciju u smislu, ne možemo ceo život pevati, Janica ovce čuvala, ali se mora znati ko peva, kako peva, na koji način peva i ko može da peva. Znači, nije u pitanju novac, već zaista kvalitet. Mislim da bi se o tome trebalo voditi računa, a sad toliko od mene. Pa nema šta, ista priča, samo upravo mi neki koji smo dobijali status umetnika države Srbije, upravo smo morali proći Radio Beograd i snimati trajne snimke, a što reče Danka, ne može svako. A da poručim, naravno, znam da postoji i znao sam prije ovih audicija da mnogo talentovanih ljudi, većinu ovih što pjeva sada ono što u ovim kasnim godinama i poznajem lično i što kaže Jasna, stvarno rijetko gledam te programe, ali treba omladina da zna da je sve više, neću kazati sve više umjetnika i sve više pjevača, nego sve više ljudi koji se bave ovim poslom, mnogima tu i nije mjesto naravno, i da je sve manje prostora ako pominjemo novac i zaradu, inako enormno bogaćenje, o tome znači nema uopšte priče. Znači sve manje posla, sve više ljudi u poslu, znači nek sami izaberu i nek sami vide. Da, dobro. Nastavit ćemo mi sa pričom tokom emisije, ali pre svega i da zapevamo. Danka, slažete se da zapevamo još jednu u nizu pesama, na primjer, Svakog dana u samoći. To je komponovana pesma.
Međutim, ja sam je prvi put čula pre 20 godina kada je snimila pokojna Ljilja Petrović, poznatija kao Ljilja Ćora. Veliki pevač i sjajna pesma. Retko imam priliku da je čujem, skoro nikako, pa bih eto volila da naši gledaoci, naše televizije, bravo, čuju jednu prelepu pesmu. Bravo, sa velikim zadovoljstvom. Izvolite. Danka, i hvala vam, evo, u ime naše publike i naših prijatelja koji nas prate, što kroz ove pesme nas vraćate u stvari u ono vreme kada su se stvarno pevale prave i kvalitetne pesme. Pevaju se i danas, retko, ali eto, prilike, bravo, zahvaljujući vašoj televiziji, da se i ovakve pesme našoj televiziji čuju i ovakve pesme. Divno. Neizmerno mi je drago što su ovako tri sjajna umetnika večeras ovde i što su u moje emisije. Moram iskreno da vam priznam, dragi prijatelji, kada sam se dogovarao sa njima oko večerašnje emisije, oni su toliko bili srećni, prosto što će i svo troje biti u istoj emisiji, a i što ćemo zapravo pevati pesme koje se pevaju, kao što draga Danka kaže, ali u mnogo manjoj meri nego što bi to zaista i trebalo. Ovako veliki profesionalci, sa njima je toliko jednostavno bilo sarađivati. Evo, možete i vi da potvrdite, svi smo se nekako dogovorili u roku od odmah. Da si me pitao koga da zovneš zajedno sa mnom da učestvuje,
pa 99,9% bi bile njih dvije, to su moje drugarice, prijateljice. Ima još jedna osoba koju cijenim i poštujem, nema veze, kazat ću, Radmila Misić, moja drugarica, velika i veliki pivač isto. Znači, a njih dvije su baš moje prave drugarice. Ne postoji mala i velika televizija. Postoji samo dobra televizija, odnosno televizija koja ima dobar program. I naravno, govorim pre svega o muzičkom programu. Ja sam osoba koja bira gde će da ode. Jako mi je važno da to bude kvalitetna emisija, da su dobri gosti, kolege. Vrlo mi je važno da u emisiji sa mnom ne budu pevači pod znacima navoda, koji nisu pevači, a slove da su pevači. Biram sa kim ću gostovati i naravno televiziju, odnosno emisiju gde ću se pojaviti. Mislim da je to zapravo moje pravo i zaista smatram da ovo nije mala televizija, jeste u odnosu na neke velike, jel? Koje imamo, ali je vrlo, vrlo dobra televizija i mislim da neguje i kvalitet. Pored komercijale i kvalitet, zato sam i ovde. Hvala vam na ukazanom poverenju. Jasna? Ja isto mogu da kažem hvala vama na ukazanom poverenju i to bi bilo to. Da, tako. Tako je. Onda da mi pređemo na dobru muziku. Nešo, Mirjana. Sa velikim zadovoljstvom da se podsjetimo našeg velikog, velikog Toze. Bravo. Bravo. Taj veliki hit, sjajna pesma i naravno odličan Nešo Lutovac. Ja svake noći sanjam najlepše oči tvoje i želim, želim ludo da budu samo moje. Ljubav si moja, jedina ti, veruj mi, ja te volim. Ako me nećeš, idi što pre, jer za ljubav ja ne molim. Mirjana, Mirjana, srcu mom si najdraža, nek ti pesma moja kaže da te volim, volim ja. Mirjana, volim ja.
ako me nećeš, idi što pre, jer za ljubav ja nemam.